Pozdrav svima. Koliko vas ima? Čekamo se prikače malo ljudi, pa počinjemo sa streamom standardno. Iskreno, brutalna vest. Da. Brutalna vest, brutalna vest. Zaista. Željko Obradović u Partizanu. Ćao, ćao, pozdrav svima. Nešto može se reći čak i neočekivano. Nisam hteo ranije da dajem svoje komentare vezano za dolazak Obradovića. Jednostavno nisam znao, ne mogu ja da dam sebi dovoljno slobode da kažem nešto pre njega. Pustiš čoveka da kaže nešto na konferenciji za štampu i da vidimo kakve će njegove izjave biti. I jako mi se svidjelo kako je to išlo, jako sam srećan zbog toga. Konačno se košarka vraća u punom svetlu na naše prostore. Konačno, konačno. Znači ovo se jako, jako dugo čekalo. Jedan ovakav bum. I moram, ono, što se kaže da skočim. Da, evo ga. Vratili smo se. Ne znam, nešto se desilo, samo je pukla veza u trenutku. Ne znam da li me čujete sada. Iako me čujete, kako me čujete. Sabotiraju nas bre na sve strane, šta je ovo? Odlično, odlično, super. Top. E, uglavnom, šta sam teo da kažem? Izvanredna vest. Kažem, moram pohvaliti upravu Partizana, Ostoju Mijailovića, što je povlačio sve ove godine jedne dobre poteze. I sad ono, svi će skočiti na mene, jao šta pričaš ovo, ono, on je Vučićev čovjek. Ne znam, ne zanima me, ali ako vratite od početka, od njegovog dolaska, šta je čovjek radio sa Partizanom, jednostavno mislim da je sve to bilo okej, da je sve to bilo na mestu. I da se nije desila ona sezona sa koronom, kad je bilo ono, kad je Trinkieri otišao iz kluba, ja mislim da bi svi već ono dizali čoveka u nebesa. Pa da je onda došao, ne znam, jedan trener koji očigledno nije odmah ispunio očekivanja, pa drugi trener, pa treći trener, da bi eto konačno dočekali ono što su hteli od početka. Dobro razumeju Partizanu kako se dolazi do rezultata, kako se dolazi do jednostavno nekog normalnog sistema, to je dovođenje trenera. I mislim da čak i sportski direktor Partizana da je jako dobar posao odradio time što je uspeo da dovede Željka Obradovića, mada što i on sam kaže, tek sad sledi težak posao, tek sad treba dovoditi igrače, dovoditi, ne znam, ono, njegove pomoćnike Željku Obradoviću. I sad, naravno, teško je, samo moment, teško je pričati o tome kakve će rezultati biti. Maltene skoro nemoguće reći bilo šta o tome, zato što još uvijek ne znamo kakav je tim. Znamo da su ono ciljevi čim Željko Obradović dođe da su ogromni. I znamo da ima dosta prednosti njegov dolazak. Ali postavlja se nekoliko pitanja, sad koliko toliko logičnih. Ja nisam, eto, opet kažem, ja nisam puno video Željko Obradović da radi sa mladim igračima. Što ne kažem da ne znači da je odličan i u tome. Ali jednostavno, kažem, nisam to puno video. On je neko ko stalno insistira na tom individualnom radu i tako dalje. Tako da razume kako se dolazi do, mislim, kako i ne bi razumeo, najbolji evropski trener. Ali, kažem, treba naći jedan sistem u kome će se iznedriti dosta nekih dobrih mladih igrača, dosta potencijala, a opet u to uklopiti nekoliko domaćih starijih
iskusnijih igrača, spominje se Mico, spominje se i Westerman, ajde, Westerman nije domaći, ali kao domaći. Jaramaz je, recimo, još jedna interesantna stvar iz ove konferencije za štampu. Jaramaz je otišao, Groberi su izuzetno ljuti, nekima nije jasno zašto Jaramaz ide kada dolazi Željko Obradović, kada ima priliku ga trenira najbolji evropski trener. I ne mogu biti ljut na Jaramaza. Mislim da je odradio jedan dobar posao u Partizanu prethodnih nekoliko godina. I počeo je da igra zapravo od trenutka kada je Trinkieri došao. Da njegova karijera je krenula uzlaznom putanjom kad je Trinkieri došao. I mislim da on to zna da ceni i mislim da njemu trenutno jeste bitnija Evroliga, ono, sigurno dosta bitnije od te neke pokazivanje, ne znam kakve ljubavi prema Partizanu, on je dovoljno ljubavi pokazao za Partizan. Tako da mi je jasan njegov potez. Mislim da je Željko Obradović vrlo jasan i da on to isto podržava. Sve u svemu, teško je bilo šta reći o Željku Obradoviću. Mislim, čovjek govori svojim rezultatima, govori svojim znanjem. Nema apsolutno nikakve sumnje da će nametnuti sistem. Da, jedna jako zanimljiva stvar koju je rekao na konferenciji za štampu je vezana za budžet. Ne možete vi da dovedete jednog ekstremno skupo plaćenog igrača i da očekujete da će biti mir u slučajnici. Realno neće. Zašto? Zato što dešava se da i taj ekstremno dobar igrač možda krene loše u sezoni. I onda krenu pitanja. Zašto je ovaj doveden? Zašto on prima tolike pare? Zašto ovo? Zašto ono? Tu se stvara razdor između igrača, između ljudi. I tu nastaje problem. Tu ne može da se održi jedan balans. Što zapravo Željko Obradović potencira. Još nekih zanimljivih stvari što smo imali u toku intervjua. Spomenuo je Dejana Radonjića, spomenuo je da želi odlične odnose sa Zvezdom i sa ostalim klubovima u regionu, generalno u Srbiji, ali i u regionu. Spomenuo je da ima dobre, korektne odnose sa Nebojšom Čovićem, što je isto jako bitno. I jako mi se sviđa taj pristup, želimo što bolje odnose sa večitim rivalom. Želimo što bolje odnose. Odlična stvar, odličan pristup. I pristup koji jako, jako, jako dugo nisam video od jednog trenera koji je ostao duže od jedne sezone u ekipi Partizana. Jako dugo nisam video to, zaista. Trinkieri je odavao neki utisak da će biti tako, međutim, prilično temperamentan čovjek, teško je to održao. Bilo je momenata kada nije toga bilo, kada je ono pokazivao neke fajterske manire, što je opet okej. Okay. Ali mislim da to od Željka Obradovića neće, sa njegove strane neće biti. Pogotovo što je odmah pokazao respekt prema protivniku, što je odmah pokazao respekt prema protivničkoj upravi i zamolio je, da kažem, svoje navijače jednom sportskom, jednom kulturnom navijanju, što kaže dajte da, ajde da damo svi primer drugima. To je okej, okay, to je dobar pristup. Za ono što se kaže, gledaj u svoje dvorište, ajmo prvo da popravimo svoje dvorište, pa ćemo onda se bavimo tuđim. Ako uopšte bude bilo potrebe. A kada sredi svoje dvorište, verujte mi da vas ništa drugo i ne zanima. Da sami rezultati dolaze tako. Odličan pristup, odličan intervju, odnosno konferencija za štampu, sve njegove izjave na njoj. Koliko će to preneti u realnost, stvarnost, kako se to već kaže, vidjet ćemo. Ja se nadam sve. Šta dolaskom njega mogu da očekujem za Partizan? Dosta zainteresovanih igrača, što iz inostranstva, što domaćih igrača. Dosta motivacije u svim tim igračima. Jer, pazite, dolazi trener koji je sigurno mogao da nađe negde drugde angažman. Sigurno je mogao da ode bilo gde u Evropu. Jedan trener koji je uzeo 9 Evroliga. Ako se ne varam, sad ćemo da proverimo. Da ne bude da pričam svašta. Prilično sam siguran da je 9 u pitanju.
Da, 9. 92. Ajmo ovako, sad ću vam ja to pokazati da i vi vidite. Samo moment. Op, evo ga. E, da vidimo ovako. Šta kaže? 92. 94. 95. 2000. 2002. 2007. 9. 11. 17. Nije loše. Dva puta FIBA. Trener godine. 94. 95. Tri puta trener godine u Euroligi. 7. 11. 17. Pazite ovo. Pazite vi ove nagrade. Nije da nije bilo i kao igrač. Nije da nije bilo kao igrač. Ali pazite vi ove nagrade. Što individualne, što timske. Pa onda, Eurobasket, FIBA World Cup, Summer Olympics. Kao igrač. Prosto nevjerovatno. Ajde vidimo čisto da se podsjetimo. Igrao je znači, u Borcu iz Čačka i Partizanu, gde se iz Partizana prebacio kao trener Partizana kasnije. Ali ovaj, ono što hoćemo da vidimo, kažem, gde je bio trener. Partizan, Juventud, Real Madrid, Treviso, Benetton Treviso, Panathinaikos, Fenerbahče i veliki Partizan. Sjajna karijera. Stvarno sjajna karijera. Mislim da bi svaki trener voleo nešto ovako. Teško je ovaj, bilo šta komentarisati. Ne bih da komentarišem njega kao trenera. Mislim da ono, smešno je pričati. Smešno bi bilo sa moje strane pričati o tome. Samo želim da izrazim veliko ushićenje moje, jer konačno gledamo košarku na našim prostorima. Ne kažem da nije bilo sa Radonjićem. Kad ovo kažem, da konačno gledamo košarku na našim prostorima, mislim oba kluba. I dobar njegov pristup, gde želi da i Crvena zvezda i Partizan, on je mnogo puta pokazao koliko želi dobrog za srpsku košarku. Mnogo puta. On je kupio Bogdana Bogdanovića od Partizana za 2 miliona. On je kupio Gudurića za milion od Crvene zvezde. Da li su ta dva igrača vredela toliko? To jest, da li sigurno jesu vredela? Da li je mogao da prođe bez toga da plaće? Pa, apsolutno. Mnogi drugi treneri bi čekali da istekne ugovor, kao što je Trinkieri čekao sa Nokom, kao što je čekao sa Cory Walderom, koga će verovatno dovesti, kao što je čekao sa Jaramazom. Mogao je da sačeka i Željko Obradović. Nije. Dao je, pomogao je klubovima. Znate vi šta znači 2 miliona za naš klub? Znate vi šta znači milion za Zvezdu? 2 miliona za Partizan? 2 miliona je skoro, maltene, ceo godišnji budžet za igrača. Govorim Partizan u tom periodu. Da li vi shvatate koliko je to novca? Znači, to je zaista jedna velika pomoć. Ja od tog momenta, od tih 2 miliona pa onda milion, ne pamtim da je jedan klub kupio nekog košarkaša za približno para. Govorim Euroliga. Pa i Eurocup, verovatno. Ne pamtim da je bilo toga. Stvarno velike stvari je radio za domaću košarku i treba mu skinuti kapu za to. Izdizao je mnoge trenere, pomagao je mnogim trenerima i stvarno svaka čast. Vidim da neko pita da li Milutinov ima. Aj sad malo ćemo se prebaciti ono, na pitanja, čisto da ispratim šta ste sve pitali. Ja vidim da meni neko i... Aha, dobro. Uglavnom, da li Milutinov ima važeći ugovor? Ne znam i mislim da nije toliko bitno jer sumnjam da će Milutinov da ide nazad za Partizan. Izuzetno je ovaj kvalitetan igrač i mislim da bi to bio jako veliki downgrade za njegovu karijeru u ovom trenutku, što ne znači da jedne sezone kada bude
Partizan kad se bude vratio u Euroligu, ne kažem ako, znači pažljivo pratite, kažem kada se bude Partizan vratio u Euroligu, ne kažem da neće doći u Partizan, ali opet mislim da on može mnogo novca da uzme, mislim da je on spreman, apsolutno spreman za NBA ligu i da bi čak dominirao u NBA ligi, Milutinov. Partizan bi trebao da nalazi pomoć u nekim svojim starim igračima, nekim starijim, da kažem, momcima koji jednostavno osjećaju vezanost, koji bi možda podigli svoju karijeru kroz Partizan i Eurocup, pa onda možda sledeće godine i Euroligu. Kaže, Kalinić je platio 500k. Izvinjavam se, zaboravim. Što se tiče pojačanja, da, kažem, nemoguće trenutno reći, sigurno će biti dosta interesantnije, jer postoji interesovanje mnogih igrača da igraju ko Željko Obradovića i potpuno jasno zašto, tako da treba polako sačekati i mislim da će to relativno transparentno biti, jer, pazite, vi kad imate Željko Obradovića, nema potrebe da krijete to ko će vam biti igrač. Zašto? Pa zato što jednostavno on kao ime dovoljno poverenje uliva tim igračima da je on njima prva opcija. I to je to. Mislim, nema potrebe puno dodavati. Gagi Milosavljević, nisam siguran da je on u nekoj fantastičnoj formi. Ne znam kako bi se on dao za... Da, Vanja. Vanja je završio ugovor, to je ono što smo objavili na Tehnisportu, na techsport.tv Instagram stranici koju obavezno trebate zapratite. Za njegov kraj ugovora. Avramović, mislim da on juri Euroligu i Baskoniju. Ne znam ni koliko je on zainteresovan za igranje u Partizanu. Ne znam, zaista. A evo ga jedan što kreće sa teorijama zavere. Pavi država je dovela Obradovića i nije došao iz ljubavi nego iz moranja. Prvo, zašto iz moranja? Ko kaže da je morao? Apsolutno ne. Da li iz ljubavi, neću zalazim u to. Sigurno ne radi za džabe. Ali zaista neću da zalazim. I koliko god da su ga platili, neka su ga platili toliko i sigurno će im se vratiti duplo. Pogotovo što, pazite, dovedete Željka Obradovića, odmah vraćate veru navijačima. Među navijačima ima sigurno dosta uspešnih preduzetnika koji imaju uspešne firme, koji će sigurno želiti da pomognu Partizanu, pa onda, ne znam, velike firme koje, kako se zove, žele jednostavno da ulete tu kao sponzori, pa onda milion nekih stvari, baš verujem da će dosta pomoći Partizanu, ne samo na terenu, nego i finansijski. I to je ono što je rekao Ostoja Mijailović. Uložit će mnogo u marketing. I apsolutno očekivano. Očekujem od Partizana da popravi YouTube kanal, da popravi društvene mreže. Ajde, Instagram im okej radi, ali YouTube moraju da poprave. Imaju potencijala, imaju brand, ali mora to mnogo bolje. Žoc ništa ne mora u životu svom, apsolutno. Na koliko godina mu ugovori? Mislim da je na 3 godine da su tako rekli. Ali nešto nisam siguran koliko mu iznosi, mislim, ne znam koliko mu iznosi novčano, koliko nosi ugovor. Andjušić, interesantna ideja, samo treba vidjeti... Malo je, već sam više puta rekao i ponovit ću se još jednom, teško je pričati o tome koga će dovesti, zato što, pored svih razloga koje sam do sad naveo, ima još jedan razlog. On je do sad vodio, uglavnom je vodio ekipe koje imaju izuzetno velike budžete. I koga će on dovesti u ovako nekim ograničenim okolnostima? A baš ne znam da vam kažem. Tako da ono, sigurno da njegova plata umanjuje budžet za igrače. Nema sumnje nikakve, ali vi ako želite, to je ono što je rekao sportski direktor Partizana, ako želite rezultate, dovodite odličnog trenera koji sa prosječnom ekipom može da napravi odlične rezultate. Ako želite, ne znam, odlične igrače, a prosječnog trenera, neće to mnogo dobro izaći. To je ono, recimo, što je uradio
prelazim na NBA ligu, Brooklyn Nets je doveli su jednog realno prosečnog trenera u ovom trenutku. Ne kažem da Steve Nash neće postati vanserijski trener, ali trenutno, eto, prva godina kao trener, odmah glavni trener. Ima on tu neke, da kažem, role kao pomoćni, ali uglavnom na individualnom radu igrača. Ali evo, ovde je sad kao prvi put da se nešto pretjerano pita za igru, kao glavni trener, eto, u Brooklyn Netsima, i šta je uradio? Ništa. Tako da, sa odličnim trenerom imate rezultate i sa nekom prosečnijom ekipom. Možemo opet uzeti primer NBA ligi. Uzmete primer, kako zove, Atlanta Hawks. Imaju dobar tim, ali da li zaista nije bilo boljih timova od njih, razumete? Ili Phoenix Suns. Ali da ne ulazim puno u NBA ligu, pričam o Željku Obradoviću i mislim da je to zapravo dosta interesantnije u ovom trenutku. Je li realno da Jović i Kalinić pređu u Partizan? Ne znam za Kalinića, on je igrao za Željka Obradovića već, pa ne znam da li bi imao želju ponovo da zaigra, ali ne vjerujem da bi Jović, zaista ne vjerujem da bi Jović to uradio. On je prilično vezan za Crvenu zvezdu, koliko sam mogu da vidim. Što ne kažem da Kalinić nije, ali nisam 100% siguran. Kažem, ima ipak vezu sa... ima neki odnos sa Željkom Obradovićem i onda je to malo drugačija priča. Lovern, tako, on mi je pao na pamet, ali nisam siguran, mislim da još uvijek ima ugovor sa Žalgirisom, tako da nisam. Da, evo kaže neko ima Lovern ugovor. Da li misliš da će Radonja lagano pobediti Željka, pošto Zvezda ima mnogo veći budžet? Odlična stvar, to sam teo da pričam, ali sam zaboravio potpuno, hvala što si me podsjetio. Mislim da ove sezone Partizan i Crvena zvezda neće imati toliko različite budžete. Sad, mnogi će da bacaju da me gađaju drvljem i kamenjem, što se kaže. Mislim da će biti jako slični budžeti. Željko Obradović sigurno nije došao da vodi ekipu od 1,5 milijuna. Znači, aj nemoj da se zavaravamo. Ipak to neko ime mora da opravda i na terenu. Znači, zamislite kakav bi to debakl bio da, ne znam, ono, gubio od ne znam kojih ekipa. Da, i meni će biti jako interesantno videti njega u duelu sa Lupan Krkom ili nekom takvom ekipom. Zamislite, igrate, ono, ne znam, protiv Željka Obradovića, koji je nedavno, pred koliko, 4 godine uzeo Euroligu. Pa ne da bi imao motivaciju, brate, nego bi grizo tamo na terenu. Treba igrati protiv, ne znam, tih manjih ekipa koji će sigurno imati nevjerovatnu motivaciju da igraju baš kada Željko bude bio na klupi. Šta si ono nešto pitao? Sad evo da se vratimo. Dobro, kako god. Da li će Radonja... budžeti. Mislim da će biti jednaki budžeti, to je point. Što se tiče Radonje, prilično sam siguran da će ovo biti pravi test za njega. Ali ono, možda i prvi put da ima pravi test. Ako ovde uspe da pobedi Željka Obradovića, ja stvarno nemam šta pretjerano da dodam za Deju. Mislim da bi to bio ono jedan nerealno velik uspeh. On je već ranije dobio Željka Obradovića, pogotovo dok je Željko bio trener Fenerbahčea. Ali kažem, to bi bio neverovatan uspeh. Pogotovo što imaju, da kažem, slične budžete. Jock Landale da se vrati, nešto, ne verujem u te priče. Westerman, Raduljica, Westerman realniji, Raduljica interesantna opcija. Nikad jači trener u ABA ligi, pa sigurno, mislim, pazite, 9 euro liga, ljudi, mislim, šta... Ne znam kako drugačije da ocenite trenera osim tih nekih titula, kad govorimo o trenerskoj veličini.
Sigurno da postoje kvalitetni treneri, recimo ajde Džikića da uzmem kao primer, izuzetan trener, znanje neverovatno. Ali jednostavno kada kažete veličina trenera, nema većeg trenera, to je to. 9 Euroliga. Neverovatno. Braće Luković, nešto sumnjam da bi... ne znam za Marka Lukovića, ali za Uroša Lukovića sigurno ne vjerujem da bi ga Željko dovodio, jer nema on neke radne navike, a Željko to ne bi pretereno trpeo. Obradović, Džikić, Radonja, Saša Obradović. Saša Obradović dolazi u negde sam vidio Olimpija, ajde da proverimo. Da ja smanjim malo sebe, da pogledamo zajedno. Da vidimo šta kaže ovde Google i Wikipedia. Da, trenutno je slobodan agent, ali da li se spominje. Inače, samo da kažem, posle ovog live-a na Instagram stavljam anketu za NBA 2K21 My League Online. Ko ima original NBA 2K21? Može da se prijavi za ovo, par nekih ono pitanja, čisto popunite, pa ćemo mi kasnije cimati ljude koji su zainteresovani. Ajde da vidimo samo Saša Obradović, news, evo ga ovdje. Ništa, da. Ništa interesantno. Ništa pretjerano interesantno. Ne znamo dakle to za Olimpiju. Treba Obradović da sastavi tim. To je to. Nema analize Željka Obradovića, ko sam ja da analiziram Željka, mislim, ovo je jednostavno neki klip koji je kao priča o njemu, vi možda postavite neko pitanje, ja nešto odgovorim. Biće zanimljivo ispratiti ko će biti pomoćni trener. Jedna stvar koju bih jako voleo, ako gleda neko ko ima mogućnosti to da mi priušti, što se kaže, jako bih voleo kada bih samo prisustvovao treninzima Željka Obradovića ove sezone. Ništa ja da nešto se ubacujem tu, sedim tamo negdje u posljednjem redu tribine, sedim i gledam. Ništa ne pitam, ništa me ne zanima što se tiče toga da se mešam, samo gledam. Kad bi neko to mogao da mi priušti, bio bi mu ono beskrajno zahvalan. Eto, toliko. Žoc ili Radonjić? Jednog i drugog izuzetno poštujem i ne mogu da odvojim ta dva. Ko je veći, Žoc, ali realno ne mogu da kažem ko mi je draži. Da li je definitivno... Ok, ovo kapiram kao foru. Da li je definitivno Željko dolazi u Partizan? Ja ne mogu da verujem, brate, nerealno je. Nerealno je skroz. Znači, Zagorac leti, ne znam, vidjet ćemo. Dok sam pričao sa nekim drugarima koji, aj kažem, i radili su jedno vreme sa Zagorcem, ono, vide, treniraju, ono, što kažu, isto teretani, ponekad i sa njim. Čovjek radi, mislim, nisu mi tako rekli, ali po njihovoj priči sam to skonto. E sad, da sam ja to dobro skonto, jedna se nadam da jesam. Znači, da ne svaljujem na nekog drugog ovo što ću sad reći, jer ovo je... Da radi taman koliko treba, da nema onog malo jače da radi i... To mi se iskreno nije svidjelo i mislim da to ne bi preterano gotivio Obradović, Željko. Žac. 3 godine je potpisao Željko. Da li će Partizan igrati u areni? Da, hoće. Hoće i 30% je za sada kapacitet svih tih nekih javnih okupljanja. Mislim, na 30% kapaciteta arene, odnosno dvorane u kojoj se igra. 2 mjeseca će zbog atletike biti pomereni negde drugde, sad da li će biti hala sportova ili pionir, ne znam. Svakako, bilo bi dosta bolje da je pionir za Partizan, za financije Partizana.
Pavi, ošišaj se. O tom potom, Baki, o tom potom. Jedno po jedno. Odlučujući utakmice neće se igrati u areni. To je ova godina. Da li će tako biti i sljedeće, nešto ne znam. Ne bih rekao. Ali ajde, kao prva godina, pa ono, malo ulaženje, stvaranje tog nekog kora ekipe. Svakako bi bilo lepo da... Ono što je bitno zapravo jeste da se što pre sastavi tim. I to će se sigurno odraditi. I nešto ne bih rekao da će Željko Obradović da je takav trener da u sred sezone dovodi neke bitne igrače kao što recimo Zvezda radila prethodnih godina. Zbog nedostatka novca pa se onda čeka neki Amerikanac koji ne može da upadne tamo u G ligu i... Bez neće da igra za G ligu i ono, nema nikakav angažman pa kao upadne ovamo. Mislim da će Željko Obradović graditi ekipu i izgraditi ekipu jako brzo. I da će sa njima već krenuti i da će to biti ekipa za celu sezonu, tako da... Ne znam šta je bilo pitanje, ali sam ja ovo rekao. Ja sam ovo rekao i to je bitno. Šta god da je bilo pitanje. Gnezdo na glavi. Umro frizer, brate, šta ti kažem. Da će biti prostora za mlade igrače, za one koji su dovoljno talentovani, pa i kvalitetni, bit će. Ima ovaj, kako se sad zove taj igrač, mladi iz Partizana, sad ću probati da nađem negde na Instagramu, na objavama baš Partizana. Potpisali su skoro ugovor sa njim. Ovaj drugar ga je gledao pa kaže da je izuzetno kvalitetan klinac. Đorđe Jovanović. Jovanović. Čuo sam da, eto, tog drugara od Dobrića, iz našeg admin tima, da je izuzetno kvalitetan, da bi ono pravi čude na terenu. Inače, kaže, mladi bek koji je nedavno napunio 18 godina, obavezao se na višegodišnju vernost crno-belima u sezoni. Za nama Đole je zabeležio svoj debi u prvom timu crno-belih. A najzapaženiji učinak je imao u odloženom meču 16. kola protiv FMP-a, 18 minuta, 6 poena i 4 skoka. Uz Željka Obradovića će sigurno to mnogo bolje biti, ali eto kažem, u juniorima, gde je on verovatno igrao, gde ga je moj drugar i gledao, verovatno je tamo prikazao nerealne partije, ono, ima Dobrić oko za takve stvari, tako da mu potpuno verujem. Od tih nekih trenutnih igrača, mladih igrača Partizana. Moje mišljenje o Markusu Pejđu, da li treba da ostane, ako ga Obradović bude hteo, da, ne znam, stvarno ne znam kako da zamislim, jednostavno, Željko Obradović je jednako ekstremno velika imena evropske košarke, što se tiče igrača. Kako zamisliti sada Željko Obradović u Partizanu? Ne kažem da neće uspeti da dovede neka velika imena, ali čoveče, baš je teško, baš je teško. Vanja Marinković da se vrati, voleo bih to da vidim, baš. Saša Đorđević, kao pomoćni trener, to bi bio dobar potez za Sašu Đorđevića, verovatno, jer bi ono bio sve vreme sa Željkom. U smislu, dobar potez, imao bi mnogo da nauči od njega. Nije isto kada vi učite od nekog trenera, e, halo, Željko, treba mi pomoć oko toga i toga. Nije isto, kao kada vi celu godinu provedete sa njim. Pa jedna godina, dve godine, tri godine, bože moj. Mada, Đorđević već ima dosta uspeha kao trener, uglavnom reprezentativno, uglavnom. Tako da, kažem, ne znam, ja bih volio da vidim taj tandem. Baš bi bilo interesantno to videti. Voja Stojanović, ako je to onaj dečko na koga ja mislim da ti misliš,
Da, onaj bivši igrač Crvene zvezde, onaj... recimo neki, šta znam... Wingman. Neka dvojka, trojka, otprilike. Ne znam, on je igrao, da, u Fortitudo Bologna i kao trenutno je, da, njihov član, tako da sumnjam baš, baš sumnjam. Naigrao se on dosta u italijanskoj ligi. Mada nisam puno od njega video, 24 godine, nije to uopšte loše. Nisam puno od njega video, ne znam ni u kakvom je on stanju, ni kakav igrač, baš ne znam puno o njemu. Ajmo imamo statistiku baš, sad kad već pričamo o tome. Inače, Pro Bowlers, sajt koji stalno koristim za statistiku, nerealno dobri. Ajmo, podelit ću ekran čisto da vidite, da ne bude da samo ja gledam, a vi ovako, Blake, u stvari ugasit ću ove moje. Ovako, tamo da vidite sve lepo. Šta kaže? Da, Crvena zvezda, to je bilo vezano za prvi tim, gde se nije preterano ni proslavio, nije dobio ni priliku. Onda FMP, 14 minuta u proseku, ne sjajno za mladog igrača. Sigurno da je to jedan od razloga zašto je odlučio da ode u Orlandinu. Zvezda je puno od njega očekivala, baš ulagala u njega. Ali, Zvezda ima neki čudan sistem rada gde igrači često ostaju dugo po FMP-u i ne igraju, pa tek onda eksplodiraju tamo negde 22. i 23. godini. Što nije baš meni nešto blisko srcu. Ne daju jednostavno tim mladim igračima puno veliku ulogu. Gudurić je jedan od retkih primjera koji je to dobio, je ipak jedan nerealan talenat. Ovde je odigrao dve utakmice, da. Ma daj pogledamo da kažemo ova Bolonja, jedna utakmica odigrana, eto nećemo ni da gledamo. Vanoli Cremona. 15 mečeva, italijanska prva liga, 21 minut u proseku, da, skoro 10 poena. Ne, izvinjam se, 7, 7,7, skoro 8 poena. 2,5 asistencije, 5 skokova, pa nije to toliko loše. Nije to toliko loše. Iako je to prva italijanska koja je onako malo karakteristična, međutim, šut za 3 poena, ovo je baš kriminalno. Šut za 2 poena, to jest celokupno. Nije to dobro. Nije to dobro. Ajmo još malo pričamo, pa polako da završavamo ovaj live. Birčević, večiti onaj spasilac Partizana. Kada ne znaš koga ćeš na četiri, Birča nazad. Ajmo. Koliko dugo Zvezda i Partizan nisu izbacili igrača? Pa... Ne znam baš, mislim, sad zavisi kako gledamo, evo recimo Dobrić je relativno, evo, ove sezone je baš eksplodirao u ekipi Zvezde. Nije on imao ovakve prethodne godine. Tako da nije to toliko loše, ali kao neki ekstremni talenat, da, Gudurić, Bogdanović, to je to. Nema puno pored toga. Da li će se Žocu svidjeti Dangubić? Da li će, bolje pitanje, da li će Žoc biti primoran da ima Dangubić u ekipi? Ništa, ajmo još jedno pitanje, ljudi, pa polako da privodimo ovo kraju, da završavamo. Zanimljiv live, zanimljiva tema, jako sam hajpovan, još jednom ponavljam. I jedno čekam da krene sezona, ići ću i na Zvezdine i Partizanove utakmice, razmišljam čak da kupim i sezonsku i za jedan i za drugi tim, pa da pičim, da gledam sve što budem mogao da gledam. Tako da ne znam, vidjet ću, ali preinteresantno će biti, sigurno. Evo, poslednje pitanje. Šta misliš, da li Partizan ima šanse za Westermana? Ako platežno Westerman bude mnogo tražio, klimavo će biti, ali...
Kapiram da bi imali, da bi bilo relativno realno da se plati ukoliko bude dogovor, neki ugovor od 350-400 hiljada, ako je to neki dogovor, mislim da bi to bilo relativno realno i da bi to bila neka gornja granica, da ne, iznad toga ne bi išli. Ali, mislim da je to realno, da. To bi bilo to. To bi bilo to što se tiče ovog live-a. Ja stvarno ne bih više da nešto preterano dužim. Hvala svima što ste gledali live. Nemojte zaboraviti nikako ko ima 2K21 online da se igramo, da se igramo, da igramo 2K21 online ligu. Gde može da se gradi ekipa, gde mogu da se rade trejdovi međusobno. 30 ljudi se traži za ligu, 30 ljudi je ograničenje. Tako da biće baš brutalno. Pratit ćemo verovatno preko Instagrama ta dešavanja iz lige, ono u nekim serijalima, postojima, već vidjet ćemo da li story postoji. Ali sad će na Instagramu izaći baš upitnik gde ćete imati da ubacite neke svoje informacije, pa da vas mi kasnije kontaktiramo i onda napravimo tih 30 igrača, da napravimo tu ligu, tako da biće jako interesantno. Hvala svima što ste gledali i sada i vi što gledate posle ovog završenog live-a. Nemojte zaboraviti da ostavite like, da se prijavite na kanal, da nemojte zaboraviti nikako pošaljite humanitarni SMS. I to je to. Hvala još jednom svima i vidimo se u nekom od narednih klipova. Ćao!